Lokal od pekare je bio 3 godine zatvoren. Evo da vidimo ovu 100% bio razgradivu kesu. Koliko se razgradila za 3 godine u pekari? Ništa be bati. Ko nova. A kakve su cene bile? Evo možemo da vidimo ovde. Sendić je bio 130 dinara. Pogača kifla. Ajde nešto šta sad kupujemo da je rol viršlo 80 dinara. 80 dinara bajo. Sad je koliko? Za trećinu sve skuplje. Eto, za samo jogurt čaša. Jogurt čaša 25 dinara. Sad je 50. A bajo. Za 3 godine ode sve. A i kolega je ustanovio da je i dalje masten ovaj nož za sečenje. Eto kakva je bila domaća mast. Domaća mast u lokalu koji je bio zatvoren 3 godine i dalje je mastan nož. Bajo.